Ako radi, kao sve je lako i nema problema, Cakana je rekla obuci šorc, nije nikakav problem. Normalno, pazi, svi će pasti. Ali znaš što, stvarno mi je ono kao veliko zadovoljstvo, znači poziv svima koji ne znaju još šta bi upisali, gdje bi upisali, znači upis i dalje traje. Na moje veliko zadovoljstvo jeste da skoro je upriličena jedna dodala priznanja svim vaterpolistima i Nađi Higl na fakultetu. Uveč im organizovana onako jedna zabava, znači nešto što nije bilo toliko, onako, da kažem, na nivou prosto, pa dobro, pa jeste. I sad, kada sam ja razmišljala ko je sve od vaterpolista, shvatila sam u stvari da je mnogo lakše nabrojati one koji nisu, a to je jedino Udovičić i Soro, da nisu studenti fakulteta. Svi ostali su studenti fakulteta. Ja ću tek sad znati ko je sve na fakultetu, ako nekad, naravno, dublje uđemo u čitavu tu priču. Tako da, eto, ako su se klinci pitali gde su njihovi idoli i gde studiraju, zaista... Sjajno. Da, možete, znači, javite se, da, a stvarno, meni je to sasvim, što da ne, to je menadžment u sportu, ima tu još raznih nekih stvari. Mi smo sportski tipovi. Ili ti smerova je to. Onda ti se obratimo za... Obavezno. Može, i tekako. Aktivnost. Sad sam ja, da. Da, kako ne. A možda će biti sada i stvarno nešto planira fakultet kao na Adi, ako se desi da bude dobar jedan vikend, lepo vreme, beach volley, kao neki mali turniri. Ove godine su moje drugarice koje su inače proslavljene košarkašice Partizana, igrale za reprezentaciju, napravile izvanrednu jednu manifestaciju na Adi početkom leta, gde su učestvovali i deca i svi oni koji su htjeli da se bave bilo kojom aktivnošću sportskom su bili tamo. A to je mnogo lepo, stvarno. Naravno, sport, a ujedno i studiranje, obrazovanje, edukacija, to je... A šta ćeš lepše, sport i muzika, duge noge, za Dalija, Aleksandra Perović, izvoli. Cakana, izvini, okrenem ti pozadinu. Ne, moram moje duge noge da sklonim.
Hvala. Lepa pesma. Jo, ja je mnogo volim. Lepo kad ti neko Talija. Molim? Ja je mnogo volim. Kako je to rekao? Ja je mnogo volim. Ne, zaista ima tu neku moju energiju. Ne, ima tu neku moju energiju i aranžmanski i uopšte melodija i sve. I mnogo mi je krivo što nije urađen spot za nju. Pa zato ja volim i da je otpevam jer postoji samo snimak sa festivala Sunčane skale i zato i želim da je zabeležen. Zato i želim da je stavim na... Pa stavi je na maxi single. Ma stavljam je. Pa stavi je. Ma da, kako te pita. Ma može, vidim ja da ću raditi retroaktivno ono kao spotove. Znaš, kao malo za Simu, malo za Taliju. Ma normalno. Vidim ja ću da to jednom trošku kao skupim i uradim se. Ma normalno. Pre no